Sara i Majo. Ajmo, Ljube, ide. Da se zamijenim. Dobro, nećemo se dozvati. Žao mi je što je došlo do ovakvih okolnosti, ali s obzirom da ste vas dve dobre prijateljice, verujem da nije moglo, ako je to moguće, u lepšem spoju da se desi. Dobro. Ajde da zagadim, da dođi. Bilo je stvarno divno, super ste dečki i mudro birajte. Mudro birajte, dođi. Ako s jedne strane imamo 15 cura koji se slažu, a s druge strane imamo dvi, ovih 15 ne kaže ništa kontra te dvi, a ove dvi govore da ovih 15 ne valja. Nešto je tu naopako. To je stvarno jedini razlog zbog čega večeras nije iduća. Prosto mi je čudno da od toliko devojaka da prosto imaš problem sa svakom od njih. To je nekako već neki alarm, ne znam. Čekaj, nismo se vada. Čekaj. Ovo me nog. Cure,